Nalazimo se na 922 metra nadmorske visine. Razgovaramo sa čovekom, molim vas predstavite se. Ja sam Miki iz sela Ravanice ovde, inače penzioner, 18 godina, živim u Trsteniku, a sad živim ovde na Samaru. Dočekuje goste. Jel volite ovde što ste došli? Pa da nisam voleo, ja ne bi ni došao. A ne voliš smo mi ovoliko shvatili? Ne, samo vi dođite i ako nešto nema, Čekaj. Od srca. Na YouTube, za YouTube, ajde. Da. i ako nešto nema, izvinite. A šta vi nudite ovde? Sve što hoćeš. Od pića ne verujem da nema šta da pijem. Ovo su prolećni dani planinara Ljukten, Trstenik i cele Srbije. Vi znate o tome, šta da kažete o tome? Pa to su najbolji ljudi koji mi dolaze ovde i zbog njih ovde i lepo čekam. Dobro, završeno zemljačaj. Ajde bre, ti poznam ti rakiju, ne možda sviraš kurs. Ovi popiraci. Ja sam možda si pio pre. Jesi. Ali bila prazna. Evo ovde su svratili da popiju da su sveže. Tamo je Kraljevo Deljivo. Karamarkoviću, jedan mali razgovor sa vama. Vi ste čuveni planinar. Šta kažete o današnjem danu? Čekaj, nemojte sad... Šta da kažem, lepo je. Pravi planinarski dan, pravo vreme za planinare. Vrućina nije. Nema isporavanja, nema... Staza lagana, društvo veliko. Ovo je ono što mi planinari uvek čekujemo. Nama je čast da čujemo vašu reč, hvala lepo. Ja sam popio nešto pa ne mogu javiti. Halo, vas dođe. Pa evo ti unutra uđe. Evo ti čašici. Ajde, Rakicu. Kako je protekao današnji dan? Pa evo sve je u redu, imamo 530 učesnika, imamo 30 društava sa strane, iz cele Srbije. Koliko ukupno? Pa znači 530 ukupno, znači imamo negde oko 350 sa strane i naši su ostali, znači negde blizu 200 naših. Evo još dolaze. Trsteničana. Bili na Olimpu? On sad... Da vas čujem, dobro došli. Vi ste iz mesta, kako se zove? Trenova. Mala? Dobro. Evo, završavamo priču sa ovde, pored ove kafane. A šta ima da kažete, kako je bilo danas? Bilo je dosta teško, jak uspon, oštra staza, 4,5 kilometra, ali je žestoko.